ko ćete se snaći vi u Skupštini. Nije baš vaš teren. Pa nije, ali novi teren. Prilagodit ću se novim uslovima igre. A šta bi... A ne, okej, ali pozitivno je. Šta bi mogla biti skupštinska trojka? Šta znači kad u Skupštini pa daš trojku? Pa ne, ja sam privikao na sve ovo. I za mene je neki novi izazov i novi teren gdje ja mogu da dam svoj doprinos u nekoj drugoj ulozi. Tad sam bio na terenu, a sad da dam svoj iskustvo u sport koji sam prošao da dam svoj doprinos Srbiji. Hoćete se držati sportskih tema ili ćete... Sportski, mislim da u tome sam najbolji u tome i ono što najbolje umem da radim. Ne bi želeo da izlazim iz tih okvira. Jel imate već neke ideje, hoćete nam otkriti neku? A ne bi sada pričam o idejama, ali ima vremena za to. I za koga navijate? Za Vojvodinu.